В месецу децембру от сексанитарна инспекција за Пиротски округ вршеве контроле према устављеном плану рада. Укупно је извршено 103 контроле, и то 97 редовних и 6 контролних. Донето је 2 решења о отклањењу недостатака и 2 усмена решења о забрани рада лица. Највећи број контрола односио се на контролу угостителских објеката, то је акција која је почета у новембру месецу, па је настављена и у децембру, с обзиром на организовање славља и дочека нове године. Контроле у кафанама су вршене заједно са Заводом за јавно здравље и узимани су бриселји на проверу хигијене у објектима. Узето је укупно 51 бриз руку, од којих су само 2 неисправна, и 225 бриса са радних површина и прибора, такође 2 неисправна узрка. Због нехигијенског стања у објектима наплаћено је у децембру месецу 10 мандатних казни, али су неке, значи, из новембра месеца што се тиче брзих храна, а у кафанама су наплаћене само 2 мандатне казне за нехигијенско стање. У току надзора извршена је контрола 238 лица под санитарним надзором и утврђено да 2 лица раде без обавезног здравственог прегледа, па су поднете 2 прекршајне пријаве, а 2 лица су отстранјена са посла због лиценоштва које је утврђено приликом здравственог прегледа.